I prvo sam vi gledali video, a puta danas je neki specijalni video kako menjam intro. Znači više neće nam bude onaj intro kao što ste vidjeli u prošlim klipovima, sad će nam bude drugi za minut. Ok, za sada mogu da namestim sliku. Dobre. Ok. Samo ćemo da se šetamo. Ovi dani nisu baš sada jako vrući u proleći i u leto. Moramo malo da pomognemo zemlji. Moramo malo da zemlji da pomognemo. Ko baca ovo? Znači moramo malo da pomognemo našoj zemlji. Evo još jedna. Fuj, kova pije. Šta? Ovaci, evo još jedno. Ko ovako baca? Setite se ovog klipa i ne bacite. Šta je ovo? Ovo je jedna grančica. Šta je ovo? Malo da pomognemo zemlji. Evo i ovo. Šta će ovo ovdje? Šta će ovo ovdje? Da štetimo zemlju. Sad. Moj intro novi je. Pozdrav ljudi i dobrodošli na Strong Andrej iz DMP4. Sada smo na klipu Đubreta i čao!